Veliki umetnik, gospodin Vladimir Dunjić, ima dve izložbe. Jednu ima u galeriji Darmar, a drugu ima na Knez Mihajlovoj ulici Ulusu. Njegove slike danas krase ovaj studio, a inače saznajem da je pozvan da izlaže i u Herodsu. Specifičan umetnik, radio je toliko toga dok je došao do svojih sloboda. Želim da ga čujete. Kada sam gospodina Vladimira Dunjića pitala šta je ono što bi želeo da izloži u studiju, on je rekao da bi želeo ovaj akt pokriven nekim romantičnim leptirovima. To je slika koja je rađena tematski za jednu izložbu, ali sam je iskoristio da zapravo svoju staru obsesiju leptirovima i zapravo insektima, prirodom, predstavim na ovoj slici. Ona je zapravo euridika i ovi leptiri imaju jedno simboličko značenje. Oni znači nisu sami sebi cilj, a pogotovo ne da budu haljina od leptira. Cela izložba tematizuje problem oblačenja, odnosno uniformi, prekrivanja tela. Naravno, bila bi izložba nedovršena ukoliko bi svi bili pokriveni. Da li ste vi uvek, gospodine Dunjiću, bili slikar? Šta ste sve radili u životu? Da bi preživeo, radio sam svašta. Radio sam po štamparijama, u školama i tek možda zadnjih 10 godina sam konačno uspeo da se izborim da budem slobodan umetnik. To je velika stvar kada radite ono što volite, jel da? Tek posle 15-20 godina službovanja u razno raznim službama čovjek može da ceni u stvari tu svoju slobodu. Je sloboda važna za umetnika? Apsolutno. Bez nje ne postoji ni umetnost. Ova slika je zapravo na neki način razračunavanje moje sa sobstvenom prošlošću, odnosno upravo sa tih 15-20 godina ropstva, kako bi ja to rekao. Odnosno, to mi bude kao neka vrsta podsjetnika gde ja svako jutro kad dođem u svoje atelje pogledam njih i shvatim koliko sam srećan upravo što sam slobodan. Pogotovo ja sam radio dizajn, marketing i nešto što je vezano za neku vrstu propagande. Znači, vi morate ubeđivati nekoga da treba da kupi nešto što njemu zapravo uopšte ne treba. Dođete kući posle podne i morate da se bavite slikarstvom, da ga ubeđujete u nešto sasvim suprotno. To je jedna pomalo šizofrena pozicija iz koje sam se ja na svu sreću izbavio. Kruger Dofmeister Pugliese es la revancha del tango. Naišla sam na slike, predmete, kao neke male igračke. Imate dece? Da, dvoje. To su igračke, jel? Naravno, više nisu deca, koji su već odrasli ljudi. To su zapravo igračke koje sam ja, sećajući se svojih igrački u detinjstvu, voleo da koristim i to mi je bila neka asocijacija da ih koristim za neke od slika koje sad radim. I to mi je onda bio još dobar izgovor da se ja malo poigram. I u likovnom smislu, a čak i u onom dečijem. Ova slika se zove inače Odelo velikog brata i mislim da je onda sasvim sve jasno. Pre svega zato što je veliki brat veliki, pa onda mora i Odelo da mu bude veliko. Mislim, šalu na stranu, to je u stvari jedna od slika koje u zadnje vreme radim upravo sa tim figuricama kineskim, plastičnim, vojnika, životinja i tako dalje, jer ja volim da pravim jednu vrstu iznenađenja. Znači, vi pogledate ovu sliku sa 10 metara, ulazite u galeriju i sve vam je jasno. Da, to je Odelo, ok, sve je potpuno jasno. Dok ne priđete i dok ne budete vidjeli od čega je napravljeno, kad vidite da je to jedno poprište, bojno polje, zapravo od stotina i stotina vojnika ili na ženskoj bundi od astragana, od životinja, onda zapravo vama se dešava onaj obrt. Ono što je jako zanimljivo, vi kada uzmete i želite da predstavite jednog slikara, onda tražite neku njegovu prepoznatljivost. Kada kažete Vladimir Dunjić, onda će neko definitivno da to prepozna ovako. U ovoj slici. U onoj slici. A od ove izložbe, na koju je izuzetno ponosan, i u ovim slikama.